Šabački punk rock band Goblini jubilej 30 godina postojanja i rada obeležava velikom turnejom u okviru koje je posetio i naš grad. Interesantno je da su Goblini u subotu prvi put svirali u Pirotu. Koncert se pretvorio u spektakl za pamćenje. Interakcija između njih i publike bila je neverovatna, a žestoka svirka kao da je rasterala oblake i kišu koja je pretila da pokvari ovaj događaj. I gosti su uživali. Mi sviramo određene gradove, ne znam, 5, 10, 15 puta i onda kad dolaziš u novi grad, to je neko novo iskustvo. Ne znaš šta te čeka, ne znaš kakva je publika, ne znaš kakvi su organizatori. I zaista je bilo veoma, veoma lepo iznenađenje biti ovde večeras, što su ljudi mogli da vide kako smo se mi proveli gore na Bini. Tokom ovih 30 godina Goblini su od demo benda koji je zanat pekao na klubskim svirkama prerasli u koncertnu atrakciju, a oni sa ponosom ističu da su i dalje klubski bend. Mi smo klubski bend. Igrom slučaja, što reče Vlada, neko sad kaže da smo mi ozbiljan bend. I mislim, ozbiljan bend svira na velikim binama, jel, ono kao festivali, veliki koncerti, ali sama ta neka definicija Goblina da su klubski bend prenese se na način na koji mi funkcionišemo na Bini, a to je klubski način sviranja. To je znači neposredan kontakt sa publikom, traži se ta neka energija, razmena energije, znači nemate neke, kako bi ti rekao, to nekog vakuma. Mi smo ovde, vi ste tamo i ovo je neka druga priča i verovatno to ljudi i prepoznaju, osete tu neku energiju i desi se to što se desilo večeras. Koncert je, ponavljamo još jednom, bio za pamćenje. Publika je uživala uz dobro poznate hitove sa njihovog repertoara od prvog do poslednjeg albuma. Oni stariji koji su odrastali uz muziku Goblina, ali i mlađi fanovi benda složili su se u jednom. Vredelo je čekati, ali se nadamo da do narednog nastupa neće proći 30 godina. Do kraja avgusta Goblini će svirati u Bačkoj Palanci, narednog vikenda u Banovini u Nišu, zatim Beogradskom KST-u i na Zaječarskoj gitarijadi.